Cena mleka i mlečnih proizvoda skočila je za 20 do čak 50%. U isto vreme stočari se žale na to da im veoma malo plaćaju za otkup mleka. Ko onda tu profitira? Da li su trgovci krivi za ovoliki rast cena mleka u prodavnicama i da li tome ima kraja? To će nam objasniti Nenad Budimović, sekretar Udruženja za stočarstvo Privredne komore Srbije. Dobro jutro, gospodine Budimoviću. Hvala mnogo što ste naš gost ovog jutra. Kažite nam, zašto cene mleka i mlečnih proizvoda rastu? Ne samo cene mleka i mlečnih proizvoda da su porasle. Svedoci smo da je proizvodnja hrane i hrana u fokusu u svetu. Pored energenata, pored korone koja je bila 2,5 godine, pored ove situacije između Rusije i Ukrajine, sve se to odrazilo na finansijski i na ekonomsko poslovanje i u Srbiji, naravno. Mislim da ovo što ste rekli za ko je kriv i tako dalje, mislim da konkretno ne možemo da targetiramo ko je krivac, jer ima mnogo faktora. Koji su to sve faktori? Eto, kažite nam neke najbitnije. Pa što se tiče proizvodnje mleka u Srbiji, vrlo je bitna proizvodnja hrane, kabaste hrane za muzna grla. To je znači onaj ko se bavi stočarstvom i proizvodnjom mleka mora da se bavi i ratarstvom. Imamo uticaj energenata, ambalaže, transporta, zarade, hrane za životinje i tako dalje. To su sve faktori koji su u svetu poskupeli, tako da mi nismo mogli, nažalost, da ostanemo nepogođeni tom. A da li se to odnosi i na stočare, naše stočare, znači na domaće mleko koje naši stočari proizvode i koje mi prodajemo u našoj zemlji? Naravno, proizvodnja mleka je najzahtevniji posao u stočarstvu i u poljoprivredi, koji traje 365 dana, 24 sata dnevno. Cena otkupnog mleka se kreće od nekih 35 do 45 dinara po litru, u zavisnosti od regiona i u zavisnosti od kvaliteta mleka. Kad se priča o proizvodnji mleka, treba razdvojiti proizvodnju koja se realizuje u Vojvodini i u centralnoj i južnoj Srbiji. Velike su razlike i po broju grla, i po mlečnosti, i po otkupu i tako dalje. Jel su to, rekli ste, i po mlečnosti, i po broju grla? Koji su još razlozi zbog čega su te razlike u Vojvodini i drugim delovima zemlje? Ovo sam naveo zato što je proizvodnja mleka i otkup, na primjer, na jugu Srbije 35 dinara, u Vojvodini možda 42. Znači, to je razlika nekih 7 dinara po litri, što nije zanemarljivo. Kao prvo, kao drugo, imamo uticaj transporta, na primjer, da onaj ko se bavi otkupom, znači pričamo o mlekarama u centralnoj i južnoj Srbiji, treba da ode na mnogo više mesta da bi pokupio, odnosno otkupio mleko u određenoj količini. To isto utiče na samo posle prodajnu cenu. Da, način proizvodnje mleka, jer onaj ko se bavi otkupom u Vojvodini, on ode na 3 mesta, ima, ne znam, 4 tone mleka i nema toliko uticaj goriva, odnosno energenata na... Sve su to faktori koji treba razmotriti i koji utiču na cenu mleka. A da li su svi ti razlozi opravdani za to da cena mleka i mlečnih proizvoda skočila čak i 50%, kao što smo rekli u najavi? Pa znate šta, iako je poskupelo i mleko i mlečni proizvodi, mislim da i dalje nije rentabilno za farmere koji se bave proizvodnjom mleka. Država je učinila ono što je mogla i što treba da učini. Ona podstiče, odnosno ministarstvo ima podsticaje za mlečno govedarstvo i to je potpuno u redu. Država ne može da finansira proizvodnju, ali neke sistemske mere koje mogu da se sprovedu treba dobro razmisliti o njima za jednostavno rentabilnost proizvodnje mleka. Koje bi to mogle mere da budu? Pa mere mogu da budu, na primjer, da se razmišlja o tome da kad se zakupljuje zemlja za stočarstvo, onaj ko se bavi stočarstvom, on mora da se bavi i ratarstvom. Da ta zemlja u Vojvodini, na primjer, imamo primere da se zakupi po 100 hektara, jer idu u principu 1 hektar za jedno muzno grlo, da imaju prioritet stočari, da jednostavno
ta zemlja bude na nekih 5 godina najmanje, da bi mogla da se nađubri dobro stajnjakom i tako dalje. Sad ne znam koliko imamo vremena da razmatramo, ali sve su to faktori koji mogu da utiču. Za ljude koji se, odnosno farmere koji se bave stočarstvom, može da se predloži to zeleno gorivo ili neka akciza koja bi se umanjila i tako dalje i tako dalje. Eto, kad ste spomenuli ljude koji se bave stočarstvom, dodemo do jednog stočarskog domaćinstva. Porodica Stevana Ivanović u selu Pranjani proizvodnjom mleka bavi se preko jedne decenije. Ovog jutra sa njima je Gvozden Nikolić. Gvozdene, dobro jutro. Kaži nam, šta kažu tvoji domaćini kada je poskupljenje mleka u pitanju? Dobro jutro, evo ovde iz sela Pranjana, to je negde selo u podnožju Maljena ili Suvobora već, i nalazim se u domaćinstvu Ivanović. Zaista, oni imaju 10 dobrih krava, muznih, i ja ću sad sa njim da razgovaram. Inače, ovo je stado od, kako sam rekao, 10 grla i ovo nije ni malo lako održati, gajiti. Ovde je zaista posao od jutra do sutra i nema subote i nedelje. Evo Stevana. Stevane, dobro jutro. Dobro jutro. Ti si već od ranog jutra u štali. Jesam. Jesi pomuzao krave ili se spremaš? Pa spremam se za mužu, odradio sam čišćenje, davanje koncentrata i spremamo se za mužu. Nema subota, nedelja, jesam pravo? Nema ni subota, ni nedelja, ni crveno slovo, svaki. Kolika je cena mlenka, je li živnulo to? Šta se događa? Evo, na konkretnom primjeru da vidim. Pa, da je živnulo, jeste. Malo je živnulo, sad trenutna cena je 45 dinara, mada na ovu cenu nafte, đubriva, i to je malo. Imamo premiju od države koja je sad za ovaj prvi kvartal isplaćena na 15 dinara. Je li tačno da su vas malo iznenadili sad tu? Pa jesu. Jednom je uplaćeno nešto. Jeste, odmah je uplaćeno, iznenadili nas jesu, ali ne znamo kolika će ta premija biti u buduće. Da li će ostati na 15 dinara ili će vratiti na 10, kao što je bilo. Dobro, koliko ti mleka predaš i ima li računica? Kakva je tvoja računica da držiš ovoliku stoku? Ti moraš sad i livade da tamo kosiš i ovo ono. Dakle, gde je tvoja računica i ostane li šta? Pa, ostane, ali malo ostane, a mnogo se radi. Da ne ostane, nije da ne ostane, mi od ovoga živimo. Školujem i dvoje dece u Čačku. E, dobro, rekao si mi malo pre da si osigurao krave. Jes. Jel za i to postoji? Pa, postoji. Postoji. Zbog čega? Pa, zbog propasti životinje, da ugine. Znači, imam osigurano od bilo koje, znači da slomi nogu, da mora da ide na klanicu, koliko dobijem para na klanici, resto mi nadomesti. A šta si dobio od države, konkretno u vidu subvencija? Pa dobio sam na osiguranje, imam 80% povraćaj. Pa umalo ostane džabe. Pa umalo džabe. Mene košta na ovih 10 grla, košta me nekih 100 eura. I kome si predaješ mleko? Mleko predajem prvo mleku u Pranjanima, mlekari, koja je i za vreme korone se borila, jesu nam dugovali nekih tura, ali plaće i isplatit će oni to. Nisu nam obarali cenu u toku korone, što su ostale mlekare malo varirale, ali oni nisu. Evo, Miloše, čuo si kratak razgovor. Ne znam da li imaš pitanje gore za gosta našeg u studiju, ali dobro. Pa jedino malo imamo isto, znači nam ovo gorivo koje je subvencionisano, ali mi imamo problem iz Pranjana, moramo ići u Čačak po to gorivo. 60 km? Da. Znači tu bi trebalo nešto promeniti. Tu bi trebalo nešto promeniti. Evo, čuo si, Miloše, ovo je možda pitanje i za tvoj gost. Studio. Hvala, Gvozdane. Pitaćemo odmah naše gosta. Gospodine Budimović, ipak ovo možda nije toliko do vas. Pa nije. Ovo je više sistemsko pitanje za Ministarstvo financija. I za lokalnu možda samoupravu. Ili za lokalnu samoupravu, naravno. Ali evo, videli smo koliko posla tu ima i koliko je zahtevno. Da, rekli su da nije lako gajiti, da ima puno troškova i eto, gospodin Ivanović je spomenuo premije. Pitao se šta će biti sa njim u buduće. Da li se zna? Pa, mi nemamo sad neku zvaničnu projekciju kako će ići sa premijom. Ovo što je država uradila, sigurno je amortizovala taj jaki udarac prema proizvođačima, da ostanu u toj proizvodnji, da ne odustanu, jer ono što moramo da znamo svi da je mleko osnovna životna namirnica. Znači,
mleko i mlečni proizvodi su vrlo bitni. Hteo bih da napomenem da na cenu mleka i potrošnju mleka sigurno ima uticaja i veliki uvoz mleka i mlečnih proizvoda. U Srbiju je uvezeno za prva tri meseca nekih 40 miliona evra mleka i mlečnih proizvoda. Po vrlo, na primjer, sireva, trapista i tako dalje, po vrlo nekim niskim cenama. Ali mogu da budu niže od domaćih proizvoda? Pa jeste, u tome jeste stvar što su niže cene nego domaći. Tako da ima tu prostora šta može da se uradi, da se iskontroliše i da se okrenemo svi domaćoj potrošnji. To bih zaista potencirao. Da, to je ono što uvek svi koji dođu govore o tome. A kažite nam, što se tiče poskupljenja mleka i mlečnih proizvoda na neki dugoročni period, šta vam kažu i podaci i statistike i kakva su očekivanja? Da li će cene i dalje da rastu ili da se smanjuju, da variraju? Da li ima rešenje? Ja mislim da će druga polovina godine i završetak godine pokazati ono što se kaže tek efekte krize. I 2,5 godine korone i svetske, rekao bih, ekonomske krize koja je izazvana ratom Rusije i Ukrajine. Vrlo je bitno da znamo da ima dosta faktora na koji ne možemo da utičemo, znači cena nafte, cena ambalaže, cena transporta, mineralnih đubriva, zaštite, sve da, su to faktori. Da, većinu toga je spomenuo, gospodine. Tako je, to je već spomenuto, tu ne može da se utiče, zaista, jer za mlečno govedarstvo je bitna proizvodnja kabaste hrane. Koncentrati, koncentrovana hrana može da se kupi u džaku, ne može da se kupi seno lucerke, ne može silaža, a to su osnovna hraniva za muzno govedarstvo. I samo ću se za kraj vratiti još jednom. Koje je najbolje rešenje za to, eto, da stočari nemaju problema da od njih otkupljuju mleko, čak i kažu do 20 dinara, za 20 dinara nižu cenu od njihovih troškova? Pa regulisanjem ovih faktora, kao što su, na primjer, te akcize ili oslobađanje nekog za goriva, onda proizvodnja hrane, zakup zemlje za proizvodnju kabaste hrane. To su možda mali neki faktori, ali koji mogu dosta bitno da utiču na cenu mleka. Kažu sada da je cena mleka relativno dobra, relativno u poređenju kako je bila. Naravno da niko nije pričao kolika je zarada tog farmera koji radi. To se više ne uzima u obzir, izgleda. Da, nažalost, da. Hvala mnogo što ste bili ovog jutra. Hvala i vama na pozivu. Ovog jutra naš gost.